Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Valentina Šljivić, moja gošća ovog jutra. Valentina, dobro jutro. Meni je posebno drago, Valentina. Dugo se nismo videle. Ne znam da li ćemo imati, a imat ćemo dovoljno vremena da govorimo. Valentina je, naravno, ono što je jako zanimljivo, moja dugogodišnja poznanica. I svaki put kada dođe ovde, složimo se oko toga koliko je zapravo bitna ta pozitivna energija i da se ljudi prepoznaju. Jeste, istina to. Tako je, kako da ne, kako da ne, kako da ne. I kada se pravi ljudi prepoznaju nekako, ne može ni ta negativa možda kojim drugi nameću da ih poremeti. Ne može, sigurno. Može na kratko, a onda se sve opet vrati na svoje. Valentina Šljivić je predsjednik Centra za psihološki razvoj 8, takođe Tai Chi Chuan i Qi Gong instruktor sa preko 20 godina iskustva u vežbi i podučavanju. Hajde malo da kažemo, nemojte poštovani gledalci da se uplašite, mi imamo ovdje jedan mač na stolu. Ja sam se našalila, to je sve moje neprijatelje. Šali se, ja se neću braniti mačem. Ja ću se braniti Valentina kao i ceo svoj život pozitivnom energijom. Tako je. Tako kako bi rekla jedna moja poznanica, te negativne stvari mogu samo da naprave podstrek čoveku u organizmu da bude bolji, da bude bolja verzija sebe i da bude još bolji prema ljudima. Tako je, da napreduje. Jel tako? Ne treba, velika greška je, poštovani gledalci, ako na negativu odgovarate negativom. Na negativu odgovarajte pozitivnom energijom. Pazite. To je i u našoj, da ti kaže Valentina, to je i u našoj veri. Moramo tako da kažemo. Tako je, tako je. Mi ne možemo da eliminišemo negativno, ne možemo da eliminišemo pozitivno po zakonu univerzima, po zakonu Yina i Yanga iz tog znaka iz koga je i nastala veština Tai Chi Chuan o kojoj ja želim da govorim danas, o borilačkoj veštini. Znači, negativno mora da postoji, a ako možemo da ga iskoristimo, da budemo samo bolji, onda je to odlično. Da. Hajde, pre nego što budemo ustali, da kažemo, malo da objasnimo gledalcima šta je to Tai Chi Chuan i čemu služi? Tai Chi Chuan je kineska borilačka veština koja se ne koristi da biste vi nekoga napali ili da biste nekome načinili nešto loše, ali je veština kojom praktično, koja se naziva, veoma često možete da nađete naziv boks senki. U stvari, vi kada vežbate Tai Chi Chuan, vi kao da imate zamišljenog protivnika sa kojim se borite, a u stvari to je borba, unutrašnja borba sa sobom. Ali može stvarno da zamišljamo da imamo protivnika? Može, ja ću da vam pokažem da možete da zamislite svog protivnika i šta da uradite sa tim pokretima kada izvedite Tai Chi Chuan. Ali naravno da to sve bude u glavi, da ne bude, da nas ne pogrešno shvate. Pazite. Vizualizacija i imaginacija, odnosno ideja je početna iskra našeg života i našeg postojenja. Slažem se skroz. Ja ceo život nisam znala, naravno, šta je to vizualizacija. Nikad sam bila dete, ja sam mnogo volela da maštam. Tako je. I mnogo sam volela da, kada sam, pošto sam odrastala i živela sa bakom i dekom, obožavala sam da slušam razne priče, pogotovo starijih ljudi, pa vezano i za drugi svjetski rat i za tako nešto. Sve sam ja to vizualizirala, proučavala i mogu reći imam jako veliku sreću da sam imala kroz svoje detinjstvo i koga da slušam. Ali zapravo ta vizualizacija nas vodi. Ono što zamislimo na neki način, to možemo i da isprojektujemo u sobstvenom životu. Možemo i da ostvarimo, u stvari to može da bude naš vodič. Međutim, u veštini Tai Chi Chuan želim da napomenem da je u našem narodu, u našoj zemlji je prihvaćen izraz Tai Chi, odnosno Tai Chi Chuan. Međutim, pravilno bi trebalo da izgovaramo Tai Chi, Tai Chi Chuan. Jer ta reč Tai Chi je u stvari put Qija, put energije, odnosno možemo da shvatimo i kao put, odnosno život koji živimo putem kojim idemo. Jedna od najpoznatijih svetskih dela jeste Tao Te Ching,
odnosno knjiga koja odgovara na pitanje šta je tao, šta je put, odnosno kako bi trebalo da se živi u skladu sa prirodom. To ne misli se samo treba da odemo u prirodu i da živimo u prirodi. I da volimo prirodu. Tako, i da volimo prirodu, nego to znači da upoznamo sebe kroz život, kroz pokrete koje izvodimo, kroz veštinu u ovom slučaju, kroz tai chi chuan ili tai chi. Objasniću vam koja je razlika između tai chi chuan, jer chuan je pesnica. E sad mi ovde imamo i oružje. Da. To je tai chi mač. Onda imamo lepezu, to je tai chi lepeza. Možemo da vežbamo i sa kopljem i tako dalje. Znači, svo to oružje koje se koristi u tai chi chuane, ne da bi se, naravno, opet još jednom naglašavam, da biste nekome učinilo zlo, ali možete da se odbranite. Da kanališete svoju energiju, zapravo možda koja vam se nakuplja. Da li je to tajna, evo sad ćemo još malo da ustanemo, da li je to tajna te dugovečnosti? Ja uvek kad gledam tako, ili kada čitam neke tekstove zanimljive, vidim da tamo na istoku dosta ima tih mudrih, starijih ljudi, onako koji su i mentalno i telesno dosta očuvani. Čak i neki od njih nikada u životu nisu išli kod lekara. Hrane se zdravo, lagano. Da li je to u stvari svrha na neki način života i neka tajna i prečica do dugovečnosti? U pitanju je sklad. Pronaći životni sklad, pronaći životnu meru. I sve veštine kojima se ja bavim, u stvari se bavimo na način da tragamo za unutrašnjim skladom. Šta to znači? Pa to znači da pronađete svoju meru šta je to dovoljno za vas. Ja ću vam kroz pokrete pokazati kako se u taj chi chuanu nalazi mera. Jedno čekam, ja kad sam vidjela ovaj mač. I zamolit ću, naravno, vaše gledaoce da nam se pridruže. Da, evo dok idemo kao ovaj, pošto moramo da iskoristimo ovaj naš lepi studio, ja ću uzeti mač, da uzmem mač. Može, naravno. Uzimam mač. Naravno. Da im kažemo gde oni to mogu da odvežbaju ovo. Ja znam, kroz studije sam imala priliku da se upoznam sa hladnim oružjem, ali još sa mačevima nisam. Hajde da kažemo šta je osnovno, kako počinjemo? Osnovna stvar kod tai chi chuana jeste vaša postura tela. Znači, kako vi stojite. Vi ne možete da stojite pravo, naravno, stoji kičma pravo i da odradite neki pokret u tai chi chuanu. Šta je potrebno? Potrebno je da opustite svoje telo, odnosno da opustite rep kičme. Evo, ja ću se okrenuti da bi ljudi mogli da vide. Znači, mi obično stojimo tako i hodamo tako da izbacimo rep kičme. Međutim, u tai chi chuanu, da biste spustili svoju energiju u tan tien, u polje cinobera, u predelu stomaka, ljudi će me razumeti da je to stomak, sva naša životna energija se nalazi u ovom delu, znači sva naša životna snaga. I vi sada, kada hoćete da odradite neki pokret, treba da se oslonite na jednu nogu, da iskoračite, da spustite težinu na suprotnu nogu, u ovom slučaju levu, i da gurate na prednju nogu. Šta to znači? Kako bi sad taj pokret izgledao u primjeni? Odnosno, tokom izvođenja tai chi chuana vi sada vidite. Levom sklanjam nešto, desnom guram. Evo, sada ću... Dođite vi, Aleksandra. Ja sam skinula sako. Vi sada hoćete mene da napadnete. Dobro. Znači, hoćete da me gurnete rukom ili nogom. Ja sam potonula, spustila sam težinu, jeste, i ja vas sklanjam i guram. Dobro, ali ja bih se branila. Naravno da biste. Naravno. Čemu služi ovaj mač? Meni mač iz glave ne izlazi. Mač je isto kao i forma. Pokazala sam osnovni pokret u formi tai chi chuana, na primjer. Međutim, kada hoćete da vežbate sa mačem, evo, ja ću vam pokazati nekoliko pokreta. Mač je produžena ruka. Mač, ta naša produžena ruka ide iz mesta srca. Znači, mač koristimo da bismo kultivisali svoju energiju, odnosno životnu energiju, da budemo dobro, da budemo u skladu sa sobom i da je naše srce otvoreno za druge ljude. Ne da ugrožavamo drugog čoveka, nego da je otvoreno i da smo u suštini onoliko koliko, opet pričamo o pozitivnoj i negativnoj energiji, ukoliko
razmišljamo na pozitivan način, ukoliko je naše srce otvoreno, mi nećemo ugroziti nikoga kada osjećamo emociju straha. Nego ćemo tu energiju promeniti. Zašto? Zato što smo sigurni u sebe, zato što imamo unutrašnju snagu, zato što smo opušteni. Jer jedino na način kada smo opušteni u taj čičuanu, evo ja ću pričati i izvoditi pokret, jedino na način kada smo opušteni, mi u stvari možemo da koristimo pun potencijal svoje životne snage. I ta naša produžena ruka, u stvari taj naš mač, nama daje unutrašnju snagu da mi budemo sigurni u sebe. Što kažu, budite uvek oprezni, ali nikada nemojte da ugrožavate onoga kako kako se koristi vas. Taj mač? Šalim se ja malo. Da li nije ima oštar, neki pokret? Nije oštar. Ali nema. Evo, recimo, da li ima kao u onim filmovima? Tako je. Tako je. Sam dobro napravila pokret. Je, ja bih ovako, pa bih ovako, recimo. Ja ali recimo u taj čičuanu, uglavnom su to kružni. Aha, neki znači, pokreti. Odavde. Jeste koje. Kao, vi, u boksu, pa. Kao u boksu. Jeste. Kako ima onaj udarac. Pa jeste. Tako je. Nije, to je zaista tako. To je tako. To je tako kako vi kažete. Ali jeste, mora, izvolite. Kao, ja znam, pošto sam učila neke borilačke veštine, znači uvek moramo da štitimo tu negde glavu okolo i da napravimo neki šalim se. Tako je, nećemo odlično. Nećemo da pravimo, ovo je samo kanalisanje energije, nije ovo za povredu nikoga. Valentina, ajde da kažemo za sam kraj, zapravo, kako se štititi od negativne energije? Mislim da to interesuje mnogi naše gledaoce. Kako kanalisati tu negativnu energiju usmerenu ka nama od drugih ljudi? Je li ima taj ključ? Pa pazite, kako da nas vi, ne dodirne vi kada, to, da vi nas kada ne verbalno, vi kada verbalno sada pričate sa mnom i sada kažete, Valentina, kako, pogledaj kako izgledaš, kako si ružna, kako ti to loše stoji, ništa ne radiš kako treba, nisi dobro i tako dalje. Znači, vi u tom momentu nećete napasti to. Ja neću tebi reći ti nisi dobro, ti treba da urodiš ovako ili onako, kako možeš tako da mi kažeš. Šta se dešava u meni? Dešava se otpor. Tako znači, je. Dešava se otpor i šta da ja radim sa tim otporom? Ja taj otpor sprovodim kroz svoje telo, opuštam rep kičme, karlicu, kolena, spuštam duboko dole u noge kroz izdah. Disanje je ključ. Znači, disanje je ključ za istočnjačke veštine, odnosno disanje je ključ života, ne samo za istok, nego za naše postojanje. Tako da disanjem, spuštanjem daha u stomak i spuštanjem te negativne energije, odnosno ja tu verbalnu negativnu energiju koja je upućena meni, spuštam kroz noge duboko dole u zemlju, znači postoje tehnike kako se to radi, i na taj način se oslobađam negativne energije. To sad izgleda kao da jeste, ja vama pričam veoma da. Jednu... Ali jednu... zato ćemo reći za sam kraj gledalcima gde mogu da dođu da provežbaju. I ja bih samo možda dodala vezano za tu negativnu energiju da je to stvar koja šteti vama lično ako imate negativne misli usmerene ka nekome. I ono što sam rekla na početku, kako i ja mislim i kako na kraju krajeva život donese, to možda, kao i negativne stvari, kao i svako zlo, jako kratkog veka. Tako je. Jako kratkog veka i učini vam se da možda zlo vlada i da pobedi, ali jako kratko. Na kraju, dobrota, da. Dobre misli, dobre stvari pobede, ja uvek to kažem. I kad se najmanje nadate, što bi bake rekle, neka prenoći, ujutru će sve biti dobro. Gde gledaoci mogu da provežbaju, a i ja ću vala doći sigurno mogu da na jedan trening? Vežbamo u Beogradu, vežbamo u osnovnoj školi Vuk Karadžić, Tai Chi Chuan, a prepodne vežbamo Qigong, ustanove kulture Parobrod. Spremamo uskoro nešto lepo, krajem aprila meseca, to će biti izložba Tai Chi u ogromnici. Divno, i doći ćeš ovdje kod nas da jeste, to najaviš. Od Instagram, Facebook, visera, gde jeste, mogu da najaviš? Sve poštovi. Na Instagramu, kucajte 8, Centar za psihofizički razvoj, sajt 8, Valentina Šljivić, ne možete da divno. Ne pronađete sve informacije. Da, provežbamo malo, poštovani gledalci. Valentina, hvala ti puno što si bila moja gošća u ranom jutru.